moje bubilice. Dobrodošli u novu epizodu serijala Slovo po slovo. Baš sam ponosna. Svakog dana znamo da pišemo sve više reči. Baš mi se jede neki kolač danas. A ne mogu da odlučim da li bih radije čokoladni ili voćni. Mljac, mljac. Znam, mogla bih sama da ga spremim. Pravac, kuhinja. Naći ćeš u kuhinji. Gde bi mogli da budu sastojci za pravljenje kolača? U frižideru, naravno. A šta mi je potrebno da ispečem kolač? A šporet, naravno. Hajde da vidimo šta se sve nalazi u kuhinji i kako se pišu te reči. V, I, Lj, U, Š, K, A. Vi, lju, ška. Viljuška. K, A, Š, I, K, A. Ka, ši, ka. Kašika. N, O, Ž, nož. S, T, O, sto. S, T, O, L, I, C, A. Sto, li, ca. Stolica. P, R, I, Ž, I, D, E, R. Fri, ži, der. Frižider. Š, P, O, R, E, T. Špo, ret. Šporet. R, E, R, N, A. Rer, na. Rerna. T, O, S, T, E, R. To, ster. Toster. T, A, Nj, I, R. Ta, njir. Tanjir. Bubilice moje najdraže, bilo je divno družiti se sa vama. Pozdravljam sve moje bubice, šarene veselice. Do ponovog susreta, ljubi vas vaša Mimi.